dragi ljubitelji umetnosti, evo večeras, bez obzira što je mnogima slava, ja oni koji slavi, ja im čestitam ovom prilikom, ali gosti ne biraju vreme ni dan, tako da je sa nama večeras Vladislava Krstić, akademski umetnik iz Beograda, rođena je u Beogradu, završila je Fakultet likovnih umetnosti u Beogradu, odsek vajaštva, član je ULUS-a, ima status samostalnog umetnika i ima veliki broj kolektivnih i samostalnih izložbi, ne samo u zemlji, nego i u inostranstvu. I meni je zaista drago što imamo večeras priliku da vidimo jedno klasično vajarstvo, realno, sa jednom sasvim drugom inspiracijom u odnosu na ono što smo imali prilike da vidimo neke različite koncepte i drugačije inspiracije. Ona je sama o sebi dosta rekla u katalogu izložbe, ali evo i neki moje neko mišljenje. Ima umetničkih dela koje nevidno i u tili čas mogu razbuditi i razigrati ljudsku dušu, poigrati se njome, vodeći je od očaja, noseći je na vrtuzima svojih oblika, uvis i upozore. Eto takva su dela Vladislave Krstić. Ona skulpture obrađuje na ekspresionistički način, najčešće u gipsu. Njenu snažnu monumentalnu plastiku odlikuje klasičan pristup, dinamična kompozicija, deformacija oblika, organski karakter forme i izlomljenost pokreta. U gipsanim figurama, inspirisanim podnebljem i ljudima iz okruženja, sadržana je borba sa formom, sa oblicima u materijalu i vremenu i koju i sama umetnica naziva borbom sa i protiv skulpture. Autor se javlja kao posrednik između dva sveta, fluidnog, nevidljivog i drugog u fizički oblikovanim ritmovima. Polazeći od samo jednog dela tela, najčešće muškog torsa, koga apostrofira i daje primarni značaj, ali i cele figure, ona subjektivizira sadržaj i pruža jedinstvo autora i dela. Znak raspoznavanja Vladislave Krstić je specifičan način lomljenja figure i predstavlja ih u grču. To nije samo sadržajni, tematski način rada, već nešto daleko dragocenije i mističnije. Tu se lomi materija sama. Površina skulpture je uglavnom glatka, sa igrom svetlosti i senke i tonskim akcentima, što ponekad daje utisak dramatičnosti. U skulpturi vazduh je čvrst i tačno određen. Ona gradi svoju kompoziciju mučno i strpljivo, a nastala forma nije puka likovna deformacija, dekoracija, već i poruka. Čovekovo središte je neuništivo. Iz njega izviru snaga i novi život. Stoga iz njenih skulptura pod jedinstvenim nazivom mislioci, neobičnim u izrazu i formi, izbija ljudska toplina i širina. Skulpture pred nama predstavljaju svojevrsnu studiju forme, one koje povremeno nadilazi čisto bavljenje prirodom. Ima dosta simbolike jer su delo ljubavi koja se daje, a koja se ovde uzima pogledom. Svakako da će svako imati svoj doživljaj, ovo je neko moje mišljenje, ali ja sa ovim proglašavam izložbu otvorenu i pozivam vas na pažljivo razgledanje. Hvala na pažnji. Uveličali ovaj za mene izuzetno važan dan i hvala Radmili na divnom tekstu i galeriji koja mi je obezbedila ovaj božanstven prostor za izlaganje. Hvala.